Fudbaleri Rada u sredu od 17 časova po kiparskom vremenu na stadionu u Ajanapi odigraće svoju treću pripremnu utakmicu. Rival će im biti ekipa Kubanja iz Krasnodara. Matija, otac tvoj i brat su se bavili fudbalom. Negde je bilo logično da i ti kreneš tim putem? Pa da, ja sam stariji od, imam mlađeg brata. Tata nikad nije imao neku zavidnu karijeru, ali je dobar trener bio. Kod njega sam naučio prve fudbalske korake i zahvalan sam mu dan danas na tome. Ostavio je neki svoj trag na meni i mislim da mi je dosta olakšao da se bavim fudbalom i da neke vežbe tehničke i taktičke lakše ostvarim i da je ostavio, kako se zove, tu neku pozitivnu stranu i mislim da mi je dosta olakšao, da mi je dokazao kakav je fudbal u stvari težak. On je uvek govorio da je to rudarski posao, iako to ja možda nisam u potpunosti shvatao, ali mislim da sam već sazreo i da mogu da kažem da nisam više mlad igrač, bez obzira što imam 22 godine, u 23. sam, ali mislim da da polako sazrevam i da je ovo godina u kojoj bi trebao da sazrem potpuno i da pokažem svoj puni kvalitet i da se taj potencijal i talenat koji imam pretvori u kvalitet. Period od 2010. do 2014. godine proveo si u Teleoptiku? Da, proveo sam u Teleoptiku 4 godine. Nikako se nije namestilo, jednom sam bio na pripremama s Partizanom, uvek sam bio na nekom tu priključku u prvom timu, ali nikako nisam imao ovdje da kažem tu, da pređem tu granicu, da potpišem taj ugovor kojem bi ostao, da dobijem pravu šansu u Partizanu. Imao sam dosta utakmica, tada je bila i neka Liga B timova i imao sam, ajde da kažem, neku statistiku, neki učinak na tim, ajde, prijateljskim utakmicama, davao sam golove, imao sam asistencije, ali kada je trebalo, nekako se i nisu kockice poklopile, kada sam trebao da pređem u prvi tim ili je otišao taj trener koji je hteo da me povuče, pa su smenili, Vuk Rašović je tada bio trener, smenili su njega, došao je Marko Nikolić, pa je opet bilo novo dokazivanje, onda me on poveo na pripreme i tu je, kako se zove, bilo dosta igrača koji su ili stranci ili su tu već duže vreme i pravili su razliku u tom trenutku, nije bilo mesta za mene. Onda sam otišao na pozajmicu u Lučane. Ne mogu ni da kažem da sam izgubio 6 meseci, opet to je neka škola, ajde, i tu neko iskustvo imaš i iz toga izađeš jači, kako se zove. Ali mislim da sve je to i za mene, sada sam u Radu, ovo je moj klub, volim Rad, tu sam već godinu dana, zavoleo sam klub. Dobri su ljudi oko mene, normalni, prava je sredina gde može, hajde opet da kažem, mlad igrač da napreduje. Ja sam došao, imao sam 21 godinu, sada imam 22 i mislim da ću ove godine pokazati svoj kvalitet ako mi se ukaže prava šansa koju mislim da zaslužujem i za koju ću se boriti od ovih priprema kao što sam se borio do sada od početka i eto do kraja priprema pa kroz prvenstvo. Rad se nalazi u teškoj situaciji i čeka vas naporan rad u narednom periodu. Pa naravno, ali evo, dovedene su prava pojačanja, to su iskusni igrači, dosta njih je igralo na polju po, ako da ne kažem, evropskim klubovima, ali po jačim ligama, ima dosta igrača koji su igrali i po Aziji gde uopšte nisu naivne lige. Tu je došao Andrija Kaluđerović, Marko Stanović, Rusmir, to su sve igrači koji imaju za sebe nevjerovatno iskustvo i koji sigurno mogu da doprinesu ekipi i mislim da uz njih i mladi igrači mogu i što više da iskažu svoj neki potencijal i kvalitet. To ja prvi osjećam po sebi, koliko mi je lakše i na treningu i na utakmici da igram sa takvim igračima i mislim da će opstanak biti, ajde da kažem, realnost. Sve, play-off je daleko, da budemo realni, play-off je daleko. Mi smo sami krivi tu, igrači koji su bili prošle sezone, što nismo stvarili bolji učinak, da uhvatimo neki priključak, jer bi uz neka možda 4-5 bodova realan bio to 8. mesto, ali sad u ovom trenutku prvo treba što pre obezbediti tu neku, ajde da kažem, mirniju luku u play-outu, dok ne počne, ima tih 7-8 utakmica još regularnih, ali opet te ove pobede u play-outu se, ajde da kažem, računaju duplo, pošto se polove bodovi
Tako da mislim da treba obezbediti neku normalnu poziciju da bi se bez nekog većeg pritiska ušlo u play-out. I evo za kraj da se osvrnemo na ove dve utakmice koje ste odigrali do sada na pripremama. Kakav je tvoj utisak? Pa ova druga utakmica protiv Urala po meni je ostavila dosta pozitivni utisak od ove prve. Ja sam igrao u obe utakmice drugo poluvreme, protiv Rumuna sam igrao celo drugo poluvreme, protiv Urala pola sata. Bilo je korektno, opet malo su teže noge, malo smo umorni, ali vidi se napredak iz treninga u trening i mislim da ćemo sada, evo već sutra protiv Kubana, ugroziti, eto da kažem, ne mogu da obećam neku pobedu, nije ni neukusno je da obećam pobedu protiv takvih ekipa kao što su Kuban, to su ipak evropske ekipe koji su igrali i evropska takmičenja, ali da ćemo bar ugroziti gol protivnika i da ćemo probati eto da primimo što manje ili da sačuvamo skroz svoju mrežu. Nemanja, s obzirom da su ti se i otac i brat bavili fudbalom, bilo je nekako logično da i ti kreneš tim putem? Pa jeste, tata je bio fudbaler, igrao je u Slobodi, igrao je u Radu, isto ovde u onoj čuvenoj generaciji koji su, kad su izašli u Evropu, i naravno da sam ja krenuo i Filipovim stopama i da nas je, da je uticalo to što je otac igrao fudbal. Naravno, nije nas pritiskao, to je bio naš izbor i od malih nogu se vidio taj neki talenat i mogu da kažem da nas je izveo na pravi put, eto tako, i da smo posle, kad smo ušli u prvi tim, brusili svoj neki put i da smo napravili neke, da kažemo, normalne karijere za naše uslove. Imaš bogato iskustvo igranja u Superligi Srbije? Pa jeste, igrao sam u OFK Beogradu kao klinac do 22. godine. Posle sam bio godinu dana u Mađarskoj, vratio sam se u Slobodu. Iz Slobode sam otišao u Grčku dve godine u Esteras Tripolis, posle u Izrael. Vratio sam se u Novi Pazar, bio godinu dana u Jagodini i sada sam evo na Banjici. U Mađarskoj si osvojio Mađarski kup? Pa jeste, tamo smo osvojili kup. U prvenstvu nešto bili u sredini tabele, ali jedno lepo iskustvo sigurno, bilo je tamo 4-5 Srba, tako da druženje je bilo odlično i jedno lepo iskustvo. Nastupao si za reprezentaciju Srbije i Crne Gore do 19 godina, bili ste na Evropskom prvenstvu 2005. Jeste, to je generacija 8-6, imali smo stvarno strašnu generaciju, iz ove ekipe tu je i Borko Veselinović bio predvodnik napada. Završili smo na tom evropskom prvenstvu treći. Mislim da smo mogli dosta više da doguramo, ali jedno lepo iskustvo za mene i bio sam ponosan što sam bio deo te generacije koja je za mene bila veoma uspešna. Andrija Kaluđerović i ti bili ste zajedno u OFK Beogradu, igrali i živeli, sada ste ponovo na terenu posle 8 godina. Jesmo. Bili smo kao dečaci sa 17-18 godina u OFK Beogradu. Tu smo počinjali da se probijamo zajedno u prvi tim. To je već koliko ima 10-11 godina od toga. Sada je došao ovde, eto, ponovo su nam se, da kažem, ti fudbalski putevi ukrstili. I meni je jako drago što ćemo sada igrati zajedno i cimeri smo i za sada me stvarno, stvarno prelepo i očekujem da ćemo biti dobar tandem. Sadašnji tim Rada znatno se razlikuje od onog koji je bio jesenas. Pa jeste, mnogi pričaju da smo imali kao lošiju, da kažem, ekipu, ali ne bih se složio sa tim, jer smo imali dosta problema i sa povredama i ključni igrači nam nisu igrali po 6-7 utakmica. I imali smo i dosta kartona, tako da na kraju smo završili predposljednji, što nije bio domet te ekipe. Sad ti igrači neki su otišli iz kluba, bila je dosta mlada ekipa, neiskusna, i nismo mogli da iznesemo svi zajedno taj teret. Sad su došli desetak iskusnih, provjerenih igrača koji imaju dosta iskustva u inostranstvu i kod nas u ligi, tako da sigurno smo doneli taj potreban kvalitet da budemo konkurentni, ali ja mislim da po imenima možda imamo sigurno po imenima među 3-4 ekipe u zemlji. Sad vidjet ćemo kako će se to ukomponovati, ali ja se nadam da hoće i da ćemo biti sad baš dobro.